naše članove, to koliko nas je bio četvorica, mogu da kažem da smo osvojili ukupno 6 zlata i 2 srebra. Po kategorijama, znači u kategoriji do 60 kg, Zoltan Toti nastupio u kategoriji, znači veterana, naš stari takmičar koji se već dugo takmiči za nas, znači dečko iz Kikinde. On je osvojio prvo mesto i oborio je, postavio novi svetski rekord u čušnju u toj kategoriji, to je sada 180 kg bez opreme. Zatim Trifunovi Srednji u kategoriji do 67,5 kg postavio takođe svetski rekord za mlađe veterane, koji iznosi 180 kg. I u totalu su postavili takođe svetske rekorde. Zatim u kategoriji do 75 kg Ostojić Branko je osvojio srebrnu medalju u RAW powerliftingu i powerliftingu s opremom. Samo bih napomenuo da je Trifunov Srđan takođe u powerliftingu s opremom osvojio još jednu zlatnu medalju i da je Tot u bench pressu i powerliftingu s opremom takođe osvojio još dve zlatne medalje. Ja sam nastupio u kategoriji do 82,5 kg i osvojio sam zlatnu medalju. Konkurenciji sam imao veoma jaku. U mojoj kategoriji bio je svetski prvak iz 2011. godine, Ukrajinac Andrej Dolitov, i bio je jedan Finac koji je bio 2010. isto svetski prvak. Očekivao sam iskreno dobar rezultat. Nadao sam se za medalju, nisam mogao nikog da pocenim, jednostavno konkurencija je bila jaka, to se i pokazalo kasnije. Ja sam u bench pressu nastupio trećeg dana. Imao sam početnu težinu 20-27,5 kg. Sa kojom sam radio na treningu lako. Međutim, zbog, da kažem, povrede ruke koju sam zadobio 2-3 dana pre toga, nesmotreno, nisu mi priznali taj rezultat, treći pokušaj, jednostavno rekli su zbog tehničke stvari, sporter koji mi dodao tegove nije na vreme pustio šipku. Tako da, sudi rekli da pokušaj nije uspešan, ja sam se pomirio sa time. Neki su već ovde, vidim, stavili u vestima da nisam prošao dalje, ja sam stegao zube, imao sam oko sebe dobru ekipu i uprkos svemu i nad svima izašao sam sutradan tako povređen i pobedio sam Ukrajinca koji je bio favorit, Andreja Dolitova, i koji je bio svjetski prvak 2011. godine.